Gde ste bre ljudi? Evo nas opet u Alexa Bre Games. I danas ćemo igrati Happy Wheels celu verziju. Pa ajde da krenemo ljudi. Ajde idemo play. Čekajte. Ovako. Šta možemo da igramo? Ajde to. Čale, pazi da ne ispadnem. Pa sad mi tek kažeš, sine. Ovdje kažeš ranije, ne, vozim na zadnje. Au, ne, lele. Ajde, čale, ajde, možeš ti to. Pa sine, ja sam ispao. Čale, pazi da ne ispadnem. Nećeš si, hoćeš ipak. Šta ne znam da vozim bajs, sine. Ne, tata! Ne, bre, glupane! Čala jedan. Ajde, igrat ćemo i samo još jednom ovu šavu, pošto ne mogu se nerviram. Ajde, sine, možeš ti to, ne možeš, to samo ispadaš. Aj, vidimo se, ćao šemo. Šta ćemo sad da igramo? Ajde, nemam pojma. Temple Run, ajde. Ajde šemo, ajde. Motherfucker. Ja se nešto zezno. Ho. Dum, matata. A ptica ovako idu na dva. Are you serious, motherfucker? Ne! Ja, lele! Ovo se zove igra. Ništa drugo da vam kažem. Ajde pre. Možeš ti to, što sam te sad ba pito. Ne! Jao, motherfucker. Idemo dalje sa šemama. A neki. Ja vas sam igrao. Možeš ti to, što sam ti sad pa uzeo? Lele, drugovi, drugarice, bato, seko. Ajde vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Motherfucker!